Nažalost, telo AM 17 godina, koje je pre nedelju dana upalo u Nišu kod Pirota, pronađeno je juče kod obližnjeg sela Sopot. Kako saznajemo, nesrećna devojka koja se šetala sa drugaricom navodno je pokušala da se fotografiše za Instagram kada se okliznula i pala u nabojalu reku. U potrazi su učestvovali pripadnici sektora za vanredne situacije, policajci i ronilici iz Pirota i Beograda, kao i pripadnici žandarmerije. Da podsjetimo, AM je u reku upala u ponedeljak oko 14 časova kod železničkog mosta. Pregledom nadzornih kamera utvrđeno je da je devojka prišla reci, stala na kosinu keja kako bi se slikala. Međutim, nabujala reka ju je povukla, njoj su bukvalno noge skliznule i sletali u nišu. Priča naš izvor iz istrage i dodaje da su operativci koji su videli snimak bili vidno potrešeni. Policija je pokušala da utvrdi šta se tačno dogodilo, a pregledom snimaka je otklonjena svaka sumnja da je ona skočila u vodu ili da ju je neko gurnuo. Prosto, dete je prišlo preblizu reci koja je jako brza i nesrećnim slučajem je stradala. Na mesto nesreće odmah su poslati spasioci, policajci i vatrogasci. Za njom su tragali ronioci. Na obali su svakog dana bili njen otac, stričevi i braće. Kako mi je ispričala rođaka, devojčica je išla u srednju školu. Otešli u šetnju sa drugaricom. Vole je da ide preko reke. Tamo su se uvek igrale. Kad je upala, ta devojčica je probala da je spasi. Prišla je vodi, dozivala u pomoć, pozvala policiju. Jedno dete uradilo je sve što je moglo. A doživala je toliki stres da su je posle pregledali lekari. Priča rođaka i nastavlja. Mi smo od jednog nestanka čuli razne priče. Prema jednoj htjela da se slika za Instagram, a prema drugoj, koja je nama nije verovatna, prišla je da pipne vodu. Otac nesrećne devojke svaki dan je učestvovao u potrazi za nestalom ćerkom. Nemam što da kažem više, ronioci su pronašli njeno telo, idem na prepoznavanje, pa da završim oko sahrane. Teško mi je, razumite me, rekao je juče otac devojčice čije telo pronađeno u Nišavi.